Dobrodošli u Agrodan za nedelju 9. oktobar. Nedeljno izdanje emisije trajaće nešto duže nego što ste navikli, a bit će i bogatije za priču o lepotama Srbije. Na početku pogledajte šta smo vam pripremili za danas. Oko 500 malinara mirno protestovalo u Beogradu. Kiša koja je pala omogućit će lakšu obradu zemljišta za setvu. U Kikindi izbor tikve rekorderke kod Idvora mesto odmora. Oko 500 malinara iz zapadne Srbije okupilo se ispred zgrade vlade u centru Beograda, zahtevajući veću otkupnu cenu malina. Nemanjina ulica bila je blokirana za saobraćaj ispred zgrade vlade Srbije, a prisutne su bile i jake policijske snage. Malinari su se mirno razišli nakon što su dobili informaciju da će ih danas primiti potpredsednik vlade Ivica Dačić. Zahtjevi malinara su da bude jedinstvena cena maline 100 dinara na celoj teritoriji Republike Srbije, da imamo subvenciju od 26 dinara koju država treba da da i da malina bude proglašena strateškim proizvodom. Moje kolege i ja smo ih čekali danas u Ministarstvu poljoprivrede u Nemanjinoj ulici. Služba obezbeđenja vlade ispred koje su se oni okupili im je to stavila do znanja. Čekali smo ih kako bi ih primili još jednom i pored naše komunikacije koja traje mesecima i kako bi dobili njihov novi zahtev, kako čujemo od strane predstavnika proizvođača malina, da postoji. S druge strane, niko od proizvođača malina nije došao uopšte, iako su bili pozvani, da dođu u prostorije Ministarstva poljoprivrede, da se sretnu sa nama, niti nam je dostavio ikakav zahtev. Srbija može da postane poželjno i dobro mesto za biznis, ali da bi se to desilo, neophodno je da se ispune i određeni uslovi. Prvi i osnovni je stalna edukacija radne snage, potom eliminisanje korupcije i efikasniji pravni sistem. Planirano je da jesenja setva u Srbiji bude obavljena na ukupno 1 000 000 hektara oraničnih površina, a procenjuje se da je za nabavku repromaterijala potrebno obezbediti oko 10 milijardi dinara. Setva će i ove godine biti skuplja nego prethodne. Kiša koja je pala dobro će doći za već posejane kulture. Kiša je međutim kasno stigla za uljanu repicu. U regionu Vršca ta kultura je već pretrpela određene gubitke i najverovatnije će ratari biti prinuđeni i da određene površine preseju. Državno poljoprivredno zemljište na teritoriji grada Šapca izdato je ove godine prvi put poljoprivrednicima. Ukupno 138 hektara državnog zemljišta zakupila su 3 poljoprivrednika i 2 firme koje se bave proizvodnjom voća, a period iznajmljivanja je od 1 do 20 godina. Prema rečima direktora Direkcije za poljoprivredu Šapca Predraga Srdanovića, država je trenutno vlasnik ukupno 270 hektara zemljišta u Šapcu, pa se očekuje još jedan tender za zakup. Prvi put se iznajmljuje državno zemljište i cilj nam je da zemlja ne zaraste u korov. Njive su izdate u zakup na period od 1 do 20 godina, u zavisnosti od kulture koja se uzgaja, ali i od toga da li su rešena sva imovinsko-pravna pitanja oko vraćanja zemljišta, rekao je Srdanović. Najveću parcelu od 113 hektara iznajmila je na period od 20 godina slovenačko-srpska firma Ulofrut. Prema rečima direktora te firme Franca Rezara, na toj površini formirat će se plantaže jabuke. Cena žive vage utovljene junadi i tovnih rasa dostigla je prodajnu cenu od 2,05 do 2,10 evra za kilogram, a pojedini nakupci uspevaju da kupe utovljena grla i za euro 95. Klanice koje imaju potrebu za junećim mesom koje se u zemljama Evropske unije prodaje po 3,5 evra za kilogram, sada našim stočarima nude cenu prema aranmanu na liniji klanja. Jovica Mirkov, farmer iz Kikinde, kaže za Agroservis da na ovaj način živa vaga vredi 2,17 evra. Kada se racionalno ostvari ishrana sa silažom i malo produži tov kvalitetnog podmlatka u tovu, ima zarade, kaže Mirkov i poručuje stočarima da samo sa mlevenim kukuruzom ne mogu očekivati dobit. Cena kilograma telećeg mesa u Srbiji u drugoj polovini septembra iznosila je od 479 dinara u Kraljevu do 795,90 dinara u Pančevu i Sremskoj Mitrovici, pokazali su podaci Republičkog zavoda za statistiku. Na gradskom trgu u Kikindi održavaju se 26. dani ludaje. Glavni događaj ove manifestacije je merenje najduže i najteže bundeve.
Kikinda je član Svetske asocijacije ljubitelja tikava i njen glavni predstavnik za istočnu Evropu. U okviru trodnevne manifestacije organizovano je takmičenje koje predstavlja Balkanski šampionat. Sada sledi deo emisije kojim želimo da doprinesemo promociji naše lepe zemlje. Svake nedelje prikazat ćemo mesta koje vredi posetiti i ljude koji su se posvetili da nam ove lepote približe. U ovom izdanju emisije predstavljamo vam Banatski salaš. Banat je geografski region. Odavde su lale, posebna fela ljudi. Jedan od njih je Vlastimir Ivković Vlasta. Vlasta je paor, a odnedavno se bavi i seoskim turizmom. Pošto mi seljačka porodica, moj otac i deda i svi se bavili zemljoradnjom i ja sam nastavio isto njihovim, pa sam video da uz ratarstvo mogu da se malo bavim i selašima, pošto je to sada u Vojvodini interesantno, jer mi nemamo more, nešto more da pokažemo nešto, mi u Vojvodini da imamo, to su selaši naši. Pa sam pre 3 godine renovirao ovaj salaš i počeo da se bavim seoskim turizmom. Vlastino mesto za beg od buke i vreve savremenog života zove se Banatski salaš. Gde se on nalazi? Pa na sajtu piše tu omak kod Idvora. A u Idvoru se rodio i naš Mihajlo Pupin. Elem, 60 km od Beograda i Novog Sada, 30 od Zrenjanina i tako dalje. A nije ni važno jer kad dođete ovde nije važno koliko ste putovali, već koliko ćete se zadržati. A zadržati se možete jer ima i da se prespava. Ujutru vas očekuje Banatski fruštuk. Banatski fruštuk, to je ostala reč od Nemaca, pošto svi znamo da su Nemci živjeli ovde u delu Banata, Bačke, dosta dugo, i tako da smo mi ovde u Vojvodini poprimili i nemačke izraze i turske još i neke naše, ali dosta ostalo nemačke. To je znači doručak. Doručak, to je fruštuk. Pa to je običan doručak, ovaj naš paorski, salašarski. Znači šta imate? Imate slaninu ili šunka, slanina ili šunka, krompir bareni u ljusci ili u čakšije. Krompir to je isto u ljusci pečen, ali nasuo, ne u vodi nego u peći. I beli lukas da ne bi došlo do pritiska, do holesterola. Paradajza kad ima, kad nema, onda jedemo one kisela kupusa i tako, to je banatski leba domaće, jel? Mnogo leba, do dičere rakije i posle toga možda malo vina slatka ili kisela vina ili neki sok i tako, to je to. Šta da kažu lekari? Pa mi smo veći lekari nego oni. Pa mi znamo, zato jemo bela luka i jemo slanine one bele, one sapunjare. Pa to je pravi lek, ne ona slanina što ima mesa, nego ta bela sapunjara, ta leči gurušicu, leči pluća, leči sve boleštine. E, da razjasnimo jednu stvar, salaši su u Bačkoj. Salaš, salaši su u Bačku i Sremu, a u Banatu su Odaje. A da ne bi ja sad to, onda bi me pitali gosti šta ti je to Odaja, sad trebamo svima do, znači u Banatu, što su u Bačku salaši, to su u Banatu Odaje. Znači, to je van sela jedna kućica i oko je zemlja i tu su ljudi živjeli. Znači, ovde svugde u Banatu, u svaku mesto se zovu Odaje. Ali ja, da bi bio, pošto sam rekao, da bi bio razumljiv, morao sam dam salaš. Eto. I ništa mi ne smeta što sam očao u Bačku, ništa mi ne smeta. Imaće Vlastu koji da zameni. Meni je bio cilj da on ostane, po svaku cenu da ostane, onda ne ode u grad. Onda, pošto je poljoprivreda, znate kako je uvek prljavo i nikad nemate radno vreme. Znači, od jutra do sutra na zemlji. Pa da bi ga spaso malo, pošto sam ja počeo sa mojim roditeljima da radim od jutra do sutra sa konjima, pa sam vodio konje kad smo špartali i to. Pa sam, meni je ostala ta slika, rekao, ajde, ne mora on to tako, mada se radi sad mehanizacija, ali rešio sam da malo lakše. Pa sam ga ubacio u ovom turizmu da se bavi. On je završio srednju školu i on i snaja mi, tako da oni to vode, ja im malo pomažem, ja tako to radim zemlju, ali po potrebi ložač, perač i tako to, to sam ja. Za kraj citirat ćemo autora teksta sa sajta Banatskog salaša. Banat je mesto gde se teško i vredno radi, ali Banat je mesto gde se uživa u plodovima tog rada, a u Banatu su se susrele kulture, Evropa i Orijent, poj pravoslavnih horova i zvona katedrala. Svako ko je došao je ovde doneo samo najbolje,
Zato uživajte u Banatu, mestu gde su se susrela dobra cele Evrope. Gledali ste nedeljno izdanje Agrodana. Budite sa nama i sutra u istom terminu kada vas očekuju nove aktuelnosti iz poljoprivrede. Hvala vam na pažnji i doviđenja.